Malo da kažem dobro jutro, već je dobar dan, uzevši obzir da je 9:21, nadam se da ste još uvek sa nama, imamo zaista jednu zanimljivu temu o kojoj ćemo pričati, a koja će sigurno se interesovati naročito one koji su nekada pohađali osnovnu školu Sveti Sava, da znaju gde je to njihovi naslednici sada idu i šta rade. Najpre da pozdravimo, sa nama je direktorka osnovne škole Sveti Sava u Požarevcu, bivša Njegoš, da je to kažemo za one starije možda koji nisu upoznati sa ovima, možda nisu u zemlji, Margareta Sekulović, dobrodošli. Hvala. Mi smo se već viđali u proteklom periodu oko različitih stvari, infrastrukture i nekih lepih projekata, o tome će biti i u ovoj emisiji reč, a sa nama je ovoga puta, po prvi put čini mi se u našem studiju, Petar Pantić, profesor istorije. Petre, dobrodošli. Bolje vas našli. Dodat ćemo još jednu vašu funkciju, ovoj, inače osnovno, je li tako, a to je koordinator jednog projekta. Kog projekta, o čemu se radi, ko je nosilac, to su pitanja na koje ćemo odgovoriti upravo sada. Najpre da pitamo direktorku, šta je Erasmus Plus? Erasmus Plus je program koji postoji u Srbiji i koji omogućava školama i drugim institucijama da apliciraju za sredstva za realizaciju određenih projekata koje škola osmisli. Da, to je ako najkraće. Ali da. Sad objasnimo, nosilac tog projekta je, odnosno finansijer, Evropska komisija. Jeste. Dakle, to je novac koji stiže iz Evropske unije. Jeste, i novac koji stiže i novac koji mora isključivo kontrolisano da se usmerava, da se troši kao i sve ostalo, tako da je to u stvari na taj način se pravda realizacija tih projekata koje mi realizujemo. Iz oblasti obrazovanja, gde je najmasovniji i najviše projekata usmjer ka tome, imamo mladi i sport, ali to se negde prepliče, jel tako? Negde je to ono srodne, što bi se reklo, žanrovi delatnosti. Ovo nije po prvi put da Požarevačka osnovna škola Sveti Sava učestvuje, odnosno aplicira za ove projekte. Vi ste već 2017. i 2018. bili tamo. Jesmo. Dobro se pokazali, napredovali, čini mi se, u klasi ove pa, koji dobili. Da, s obzirom da smo 2017. kada smo se prvi put prijavili za ovaj projekat, mi u stvari samo imali mogućnost da idemo negde i da ili da pohađamo kurseve ili da idemo na job shadowing, posmatranje na radno mesto, jer Srbija je tada imala status države koja ne može da prima partnere iz drugih država. Mi smo tada realizovali projekat Kulturna tradicija u savremenom dobu i dve koleginice su išle na kurseve, jedna u Irsku, jedna u Italiju, a koleginica i ja smo išle u Transilvaniju, u Rumuniju, u blizini grada Sibiua, koji je tu centralni grad u Transilvaniji, u jednu školu, mesto Rošija, koja je vrlo slična našoj školi, zato što ima i izdvojena odeljenja, ima i veliki broj učenika koji tu pohađaju, oni su romska populacija u pitanju, a takođe imaju i obrazovanje odraslih, što je nama bilo posebno interesantno. Znači, tako da smo mi u toj školi imali mogućnosti, predstavili i obrazovni sistem Srbije, predstavili smo grad Požarevac i predstavili smo našu školu. Zatim smo, kad smo se vratile, i isto to uradile za kolege u našoj školi, za aktiv direktora, za učiteljsko društvo i, znači, jednostavno smo predstavili obrazovni sistem Rumunije, kako je to kod njih, kakva je škola u kojoj smo bili gosti, gde smo nedelju dana iz dana u dan imale priliku da posmatramo i šta radi direktor i stručni saradnik. I to tako, neke dobre stvari prenosi. Jeste, ovde, da. I tu se vidi niz primjera dobre prakse koji posle može i treba i uvek se i primenjuje i kod nas. Dobro, specifičnost osnovne škole Sveti Sava je u srpskim okvirima, da tako kažemo, još par njih verovatno koji imaju na svojoj teritoriji kazneno-popravne zavode, jeste upravo to što imaju obrazovanje odraslih koji su po
tako, ovaj, tim režimom. Mi imamo obrazovanje odraslih, imamo dva naše izdvojene odeljenja, jedno u muškom, jedno u ženskom zatvoru i tamo realizujemo nastavu već više godina unazad i zato smo prošle godine, Petar je bio koordinator tog projekta, imali projekat u okviru obrazovanja odraslih, to je celoživotno učenje kao obrazovanje za budućnost, a ja sam u saradnji sa Društvom Mandragoga Srbije, isto finansirano od, i u okviru Erasmusa, išla u jedan drugi projekat kao partner, to je obrazovanje u zatvoru, način da se bude slobodan, i imali smo prilike da idemo u Napulj i u Zagreb, tako da smo videli kako u Italiji, šta se tamo radi, kakvu podršku dobijaju osuđenici pred izlazak i pred uključivanje u redovne životne aktivnosti i šta se i na koji način to radi u Hrvatskoj. Tako da su to vrlo, vrlo dragocena iskustva i tu stvarno ima šta i da se vidi, da se nauči i dobro bi bilo da se neki takav sistem podrške tim ljudima i ovde organizuje, jer znam to, to dosta slabo kod nas funkcionuje. Naročito Napolje, to stereotip je da je Napolje svako dosta ljudi koji su povezani s mafijom, tako da ne znam kako su njihovi iskustva. Napolje daleko odmakao, to je, oni su, im, čak je benefit za svakoga ko dođe u to, u, to je jedan centar za rehabilitaciju gde zatvorenici imaju mogućnost da provedu i provode poslednje tri godine svog služenja kazne. Tu nema stražara, nema visokih ograda, nema ničega. Naše pitanja su išlo u tom pravcu, pa kako, kako su oni ovde, gde je straža? Pa kaže, to je takav benefit da oni dođu do tog mesta, da ne pada na pamet, da nikome ne pada na pamet, nikad se nije desilo da bilo ko pobegne. A i na kraju krajeva, ako vam padne na pamet da baš tada bežite, ovaj, negde vam se i ne isplati što se tiče ovaj rizika za kasnije. Ovaj. I onda su eto dobro obavljeni poslovi, tako nazovemo, u ove dve godine, 2017. i 2018. vas kvalifikovali da vi pređete u jedan stepen više učesnika ovih projekata. Tu sad na scenu stupa Petar, pitaćemo njega kako je došlo do toga da se ovaj projekat u kojem ćemo najviše ovaj danas pričati realizuje. Vi ste bili nosioci, odnosno idejni tvorci. Tako je, razmišljali smo dugo o tome, dobili smo neke naznake da ćemo postati programska zemlja, Republika Srbija. Ja sam boravio na dve radionice za pisanje projekata strateških partnerstava, poslao ga se vratio dakle u školu, imali smo neke ideje, razgovore i skupili smo se svi zajedno, napravili temu, napravili ideju, a to je da povežemo kulture različitih država u Evropi i ideja nam je bila dakle da spojimo što više različitih zemalja preko sajta eTwinning koji se služi baš za povezivanje profesionalaca. Samo trenutak, skupili smo se svi zajedno. To mislim na imamo mi u školi tim, imamo tim za projektne aktivnosti. I onda ste rešili da svi vi zajedno pozovete sve zajedno. Napišemo osnovu projekta, okačimo na sajt eTwinning koji služi za povezivanje škola. E sad osnova projekta da objasnimo srž projekta, zapravo da pozovete ostale. Ne, srž projekta nam je bila da pokažemo, da razbijemo predrasude koji naši ljudi i učenici imaju prema drugim sredinama i to nam je negde bila ideja, dakle, da se upoznaju s drugim kulturama, verama, tradicijama. Čak jedno vreme u projektu, pored naše škole, pošto se prijavilo mnogo škola, 50 škola iz Evrope se prijavilo, najviše iz Turske, moram to da napomenem, mi smo odabrali škole iz Rovinja, iz Istanbula, kao prve dve škole i javila nam se škola iz Velike Britanije. Bila neka ideja da idem u tom pravcu da četiri različite religije budu spojene. Aha, to je, mislim, da po tom osnovu. Tako je, da. Mislim, jedna je hrišćanska, samo su tri provinencije. E pa to nam je bila neka ideja, škola iz Velike Britanije odustala, škola iz Portugala se javila takođe, pa smo onda razmišljali u tom pravcu kad će naša deca videti Portugal ili upoznati se sa njihovom kulturom, čak i sa Hrvatskom koji su, s kojima smo bili u državi, a opet
Istra, Rovinj, ne znamo razbiti ništa. Razbiti neke predrasude. Da. Potpuno. Yes. E sad samo da objasnim ovaj deo, znači kada ste vi to rešili šta će biti cilj tog projekta, onda ste pozvali, okačali, tako kažemo, taj oglas na tom sajtu, gde ste pozvali da se apliciraju i da zajedno sa vama urade taj projekat. Vi ste, dakle, ih posle odabrali. Da, jeste, koordinirali smo između tih škola, ja sam koordinirao između tih škola, konkretno, veliku pomoć su nam pružile koleginice iz Hrvatske, stvarno nemerljivu pomoć i zahvalan sam i ovim putem. Mi se zahvalim na tome, zaista. Ona će svakako ovo vidjeti putem moderne tehnologije, kad ćemo imati ovaj snimak, tako da će evo čuti pozdravljena sada. Veliki pozdrav za Samantu, Tamaru i Ivu. Dakle, stvarno su nam bile velike pomoći, škole iz Istanbula, savršena saradnja. Pozdravi njima i škole iz Istanbula, također iz Portugala, zaista vrlo dobra saradnja. Ja stvarno nisam nadao da će ovako biti korektna saradnja. Mi sad za mjesec dana idemo u Istanbul, to je prva aktivnost koju imamo u okviru našeg projekta. Direktorka ide, ja idem, još dve koleginice iz škole i pored nas prvi put ide i petro dece, učenika. Znači, zvanično kreće. Ne idete neki pripremnu posetu, već krećete zajedno sa učenicima. Idemo za uči sa učenicima. Dobili smo i taj deo. Znači, to podrazumeva ne samo boravak nastavnika, odnosno ovih ljudi koji su vođe puta, već i same dece. Tako. Koje će ići u te gradove i realizovati taj projekat. Dakle, prvo je Turska. Prvo je Turska, da. Mi kad smo selektovali decu, razmišljali smo, dakle, kako da odaberemo decu. Jedan od glavnih kriterijuma projekata je bio da idu deca koja nemaju mogućnosti za putovanjima. Takve dece ima svugde mnogo u našoj školi. Mnogo više nego što onih koji imaju. Tako je. I to nam je, dakle, bio neki kriterijum. Kriterijum nam je bio da odaberemo dobre učenike koje će reprezentovati našu školu, državu. Da pokažete da se radi, isplati. Tako je. I drugi učenici već vide benefit toga što bolje od njih idu. Dakle, oni se trude da budu bolje. Da sledeći put oni je tek početak ovih projekata. Fair i pošteno, što bi se rekao. Jezička kompetencija, ono su konkretno engleski jezik. I to je jedan kriterijum. To je bio isto bitan kriterijum. Tako da to su bili neki kriterijumi kako smo odabrali decu. Ide njih 15 ukupno na 3 destinacije, kao što smo rekli, Istanbul, Rovinj i Ponte de Lima u Portugalu. To je, idemo mi u Istanbul za mesec dana od 9. do 15. marta smo u Istanbulu, zatim od 11. do 17. maja boravimo u Hrvatskoj. Opet, ne idu iste kolege, to isto bitno se napomenuti. I ne idu iste decu u svakom slučaju. Tako je, nego smo dobili 12 kolega i 15 dece tako je isto uključeno. I kod njih isto. Mi smo, inače, dobili sredstva samo za po jednog nastavnika. Fondacija Tempus nam je rekla samo za jednog. Mi smo hteli, dakle, da uključite da, još. Da, prosto iz više razloga i solidarnost između nastavnika. Tako da ide nas četvoro u Istanbul, četvoro u Portugal, četvoro u Hrvatsku. To je druga, dakle, mobilnost. I treća mobilnost je kod nas. U septembru mesecu, baš za vreme ljubičarskih konjičkih igara, boravit će ovde 15 učenika i negde 10 nastavnika iz ovih svih škola. I na kraju u Portugal, tako? I na kraju aprilu, već godine Portugal. Dobro, pominuli smo korist za učenike, koja je jasna i evidentna. E sad, pored toga, oni imaju i obaveze. Dakle, pored toga što će boraviti u kućama svojih vršnjaka, oni će morati da budu domaćini. I to je, pretpostavljam, bio jedan od kriterijuma da se ljudi slože sa time da, što kaže, puste svoju decu i da ugoste drugu decu. Pa jeste, znate, to samo da kažem nekoliko rečenica o tome. Mi smo sazvali roditeljski sastanak i u potpunosti sa svim elementima i u potpunosti sa projektom upoznali roditelje. Znači, jasno smo rekli šta su zahtevi projekta, šta su negde njihove obaveze, šta mogu da očekuju oni, kako će deca, gde će deca da idu, onda smo se takođe dogovorili i gde će koji, jer su deca pisala motivaciona pisma, pa je sada trebalo napraviti i taj raspored, ko će u Hrvatsku, ko će ovamo tamo. Tu smo imali još jedan kriterijum, a to je koliko učenik ima godina. Mi smo sada uključili decu koja su 7. i 6. razred, zato što i sada na prve mobilnosti idu sedmaci, a šestake smo ostavili za sledeću godinu, da ovim sadašnjim sedmacima ne bismo neko dragoceno vreme oduzimali
imali za pripremanje završnog ispita. Da, oni imaju završni ispit. Jeste. Da, da. Tako zato da smo, ove godine nisu osmarci. Jeste, da. Nisu. Znači, šesti i sedmi razred je uključen. I hoće kažemo, svemu smo vodili računa. To je stvarno naišlo na vrlo pozitivan prijem kod roditelja. Roditelji su stvarno oduševljeni. Oni baš onako u svakom smislu žele da nam pruži pomoć i podršku za sve što nam je potrebno i naravno mi se na to oslanjamo i to od njih i očekujemo. Odlično, lepo i pohvalno. Ovaj program, pored toga što donosi jasne koristi u ovaj razmjeni iskustva obrazovanja, više se bavite, vi negde radite i kao turistička organizacija, jer ćete tokom Ljubičansko-Kovačkih igara dovesti ovde koliko 15 mladih ljudi zajedno sa svojim, da, koji će to upoznati. Jedno odeljenje od nas dosta, oko 25. Tako da pretpostavljam da ste u sklopu toga, eto, tih nekih školskih aktivnosti predvideli i te neke izlete. Pretpostavljam da se Ljubičansko-Kovačke igre podrazumevaju da će boraviti na tribinama. Naravno, to jeste manifestacija koju smo mi želeli da prikažemo svetu. Tempirali ste što se jeste, tako je, jer svaka je škola odredila neki period i neki termin kada se nešto interesantno dešava u tom mestu. Mi smo smatrali da... Šta se dešava u Turskoj? U Turskoj je stalno interesantno, tako da oni... Njima je stalno festival. Da, sa njima, ne, hoće kažem, oni su nama pripremili vrlo interesantno program koji se ne odnosi samo na obilazak Istanbula, jer Istanbul kao Istanbul sam istorijska značajna destinacija, već ćemo ići u Bursu i u još neka mesta, ne znam šta su još, Pero, podsjeti me. Planirana je poseta manastiru iz 4. veka koja je napravljen kad je grad osnovan, nalazi se u Mramornom moru na nekom ostravcetu, pored obilaska istorijskog dela Istanbula, gde ćemo ići opet svi, mislim, zajedno, tako da zaista su partneri iz Turske potrudili da nas... Šta gledamo u Hrvatskoj? U Hrvatskoj se tada počinje karneval, jeste da počinje sezona, da, turistička sezona u Hrvatskoj i imaće, oni svako večer imaju takmičenje u pesmama, pevanju dalmatinskih i istarskih pesama u Lovinju. I što onda, krenite da vežbate pa da se pokažete. Tako je i na kraju, znači oni dolaze kod nas za Ljekaj i mi idemo... Eto ih čeka iznenađenje. Da, festival cvijeća u Portugalu. U Portugalu, da, baš u tom gradu, specifično za taj grad. Gledali smo, dakle, da uklopimo termine 4 države, što je jako teško. Gledali smo da uklopimo mogućnosti svih partnera u projektu i eto, došli smo negdje do tog konsenzusa da ovo budu dati. Ovaj, pretpostavljam da je to pored Ljubičansko-Kovačkih igara i onih dešavanja oko njih još nešto ćete pokazati i odvesti. Pominjali ste Golubačku tvrđavu. Da, Ramsku tvrđavu, Golubačku tvrđavu, manastir Tumane, vodit ćemo ih u Viminaciju, imaće jedan dan izgled do Beograda, gde će vidjeti muzej Nikole Tesle, hram Svetog Save, Kalemegdan, mnogo toga, ako i oni sami budu imali neku želju, da kažem, da nešto obiđu, ali mislim da će oni potpuno biti zadovoljni onim što i mi budemo predložili i da toga ima sasvim dovoljno. I ovde kod nas, u našoj okolini, u bližoj, eto, negde okolini u Beogradu, tako da će vreme da im bude ispunjeno, naravno mora jedan deo vremena treba da provedu u školi i da se malo poznaju i sa obrazovnim sistemom. Da, jeste. Tako da, stvarno to će biti, mi već imamo kao škola iskustva u tome, jer smo radili nešto slično sa decom iz Švajcarske, naše su deca išla tamo, njihova deca dolazila ovde, radili smo takođe sa decom iz Trbovlja u Sloveniji, tako da... Već imate kilometraž. Da, već imamo, tako da, jeste. I nadam se da ćemo tu da sve da bude onako najlepše moguća neka iskustva i neke uspomene ponesu odavde. Lepo. Dakle, ako sam dobro zapamtio, već za mesec dana počinje sve to boravkom u Turskoj, kod nas ste za LJKI, tu smo vas već obavezali da dođete zajedno sa koordinatorima njihovim i vođa puta, učenici, da, svi da one to vam kažu svoje iskustva vezano za to. E sad, još jedna stvar, predno što se bacimo na ovom infrastrukturu,
infrastrukturu, to ćemo ovako za kraj da pomenemo. Petre, ovo je, što bi se reklo, sada nešto što je već izvesno, dobijeno i realizovat će se, ali vi sad već razmišljate u budućnosti jer su takvi rokovi. Još neki projekti se krčkaju u kuhinje, tako kažemo, osnovne škole Sveti Sava. Mi smo takva škola koja teži tome da približi evropske vrednosti svojim učenicima, tako da smo gledali da ovo bude samo prvi projekat u nizu strateških partnerstava, tako da ove godine imamo već 5 prijava, to jest pišemo aktivno 5 projekata zajedno sa drugim državama. Jedan projekat je naša ideja, koji pišemo zajedno sa školom iz Italije, vezane za mlade youtubere. Želimo da naši učenici postanu mladi youtuberi, ali ne u današnjem smislu, da ne kao što imamo priliku da vidimo na YouTube-u, već nešto potpuno drugačije, da budu kreativni, inspirativni, inovativni. Dakle, želi bismo da nastavnici postanu mladi, da budu postanu, dobro, ne mladi, ali postanu youtuberi. Mogu i mladi. Projekat, sigurno sam se mnogo njih prijavili. Da, ne, sigurno. To je ideja projekta, dakle, da učenici budu što kreativni, to će biti glavna selekcija za odlazak. I da razbijete te predrasude i stereotipe, da sve što dolazi sa neta loše. Da tako može dobri stvari. Tako je, to je jedan projekat. Imamo projekat sa školom iz Francuske, koja nas je prepoznala kao neko ko vrši kontinuiranu inkluziju romske populacije i oni su nas kontaktirali. Znači, im je interesantno da saznamo vaše iskustvo. Jeste. Oni su nas kontaktirali, pitali da li želimo da učestvujemo u projektu. Mi smo naravno prihvatili. Taj projekat se takođe piše. Učestvuju škole iz Bugarske i Grčke, sa ostrava Lesbos. Tamo je velika populacija migranata. I škola iz Francuske, koji takođe ima veliku populaciju migranata, želi da vidi kako mi radimo inkluziju Roma i drugih učenika koji ne govore maternji jezik te države u kojoj su. Dakle, to nam je drugi projekat. Imamo projekat zajedno za zeleniju budućnost, pošto smo ekoškola. Aktualno ovih dana. Da, ali mi smo ekoškola. Ekoškola, da. I nekako nam je to... Da, imamo status ekoškole i nekako nam je to srodno. Tako da i taj projekat imamo sa još 6 država, Turskom, Poljskom, Estonijom i tako dalje. Imamo 4. projekat, učeničko podučavanje. Dakle, mnogo projekata radimo. Mi se nadamo da će proći svi. Ako prođe i 2 projekta, jedan projekat, to je zaista neverovatna stvar. Sve je plaćeno, plaćene su mobilnosti učenika, nastavnika i tako dalje. Dakle, stvarno veliki benefit za školu. Imali smo pripreme sad za put u Tursku pre 2 dana baš, gde smo skupili učenike, pa je razgovor tekao na engleskom i tako dalje. Učenici, kao što je rekla direktorka, poboljšavaju svoje digitalne jezičke kompetencije. Mnogo benefita od ovih projekata. Evo tek početak samo. Dobro, sad svi ovi koji nas slušaju negde smatraju za sve ovo što ste vi izrekli za dosta lakše nego što zapravo jeste. Ja igrom slučaja sam upoznat, ali to je jedna kap u moru što ja znam oko papirologije koje su neophodne za sve ovo. Ja sam razumio da je Petar tu glavni ćata, tako da Petre, sa ovih projekata želim ti svu sreću ovoga sveta. Pretpostavljam ti dosta vremena oduzima, ali opet ako sve ovo to prođe, vredelo je. Jeste, svakako. Prethodni projekat sam imao, tako da kažem, obavezu, nagradu, idemo u London, tako da ima dobrih stvari svakako. Sad ćemo ići u Istanbul, da ne pričam o unapređenju kompetencije sopstvenih, nastavničkih, tako da zaista ima dosta dobrih stvari. Znate kako sam mogu da dodam? Znači, kad se jedan projekat osmisli i kada se napiše, kad se napišu aktivnosti koje je neophodno realizovati u cilju širenja tog projekta, to posle ide. Jesu obaveze veće, znači najteže čini mi se smisliti, osmisliti ideja, razraditi ideju, staviti to na papir, a da to neko drugi prepozna kao korisno, vredno, značajno, da ga ubedimo. A kad nam se projekat odobri, mi posle negde nemamo tu drastično odstupanja. Nama je bitno da to što smo planirali, da to i realizujemo jer smo tako hteli. Tako da to posle ide,
Papirologija jeste velika, za školu koja tek počinje sigurno da nije jednostavno. Škola koja tek počinje mora imati i evropski razvojni plan. Svaka škola ima razvojni plan škole. To je preduslov da se uopšte konkuriše. Da. Zatim je tu potrebno otvoriti posebne račune, obezbediti neke PIK brojeve i tako. Ima tu, moraju nekako svi, cela škola i računovodstvena služba i pravna služba i svi negde moraju da daju svako svoj doprinos. Da bi to uopšte krenulo. Kad krene, posle se to nekako lakše. Da, i posle dolazi do sticanja kredibiliteta, što je isto tako važno. Konkretno u vašem slučaju da ste vi prešli u klasu iznad kada su ovdje. Direktorka, sad je došao trenutak da malo prozborimo i onoj temi vezano za infrastrukturu, šta se tu dešava, govorili smo, čini mi se, prošlog puta nešto o obnovi, odnosno rekonstrukciji fasade stare zgrade, nekih dodatnih kapaciteta. Da, mi smo odlučili da u ovoj godini uradimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju svih školskih zgrada, jer smatramo da je to prvi korak i najvažniji da bismo mogli da obezbeđujemo sredstva ne samo iz budžeta lokalne samouprave, već i iz drugih, i iz nekih drugih fondova, i zato smo sada u fazi, znači, raspisivanja oglasa za javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za rekonstrukciju svih školskih zgrada. Takođe smo planirali da radimo i da uradimo behaton ploče na prilazima školi, i to je nešto što ćemo realizovati, i zašto smo isto dobili sredstva od lokalne samouprave, ali ima toga što mi dosta radimo i sami, kao što je Pera kaže, ja sada moram javno stvarno da pohvalim sve moje kolege, grupu nastavnika, znači i Sašu Milovanović i Dušana Radovanovića i Petra i Aleksandra Dukića i Slobodana Mikšića i sve koji ostale koji se uključuju, a svi se oni uključuju i rade na uređenju jedne učionice u staroj školskoj zgradi koju ćemo preurediti u učionicu za produženi boravak, pošto se zna da nemamo boravak, ali ćemo ga sada imati. Sređujemo prostor, kolege to rade onako u toku raspusta, dobrovoljno, naći ćemo malo i neke sponzore kada je opremanje u pitanju, ali znači produženi boravak kreće u našoj školi. Ako sam dobro razumio, jedna radna akcija. I uvek je radna akcija. I leto su radili, i evo i sada stalno po nešto. Pozdravili smo Hrvate, Turke, Portugalce, evo i njih pozdravimo, vaše kolege, svako su zaslužili. I dalje, otvoren poziv za vas i za ovaj projekat i za bilo koje novine koje dolaze iz vaše škole, a ovo smo utvrdili dolazite sa gostima iz inostranstva da vidimo kako su se proveli, kako su im utisci. Pa eto, da im taj utisak možda bude jedan od boravka u Srpskom radiju nekom. Pa sigurno da je i to vrlo značajno i sigurno će to pisati u izveštaju. Naći se na sajtu. I link i sve. Eto, nas na sajtu erasmus+.rs da budemo precizni. I još jednom hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Raduje nas činjenica kao lokal patriote da će jedna naša škola predstavljati Srbiju u inostranstvu i biti domaćin škola iz inostranstva ovde za naše ljubičanske konjičke igre. A opet da ne zaboravimo dosta toga i da naučite, da ne bude sve provod. Hvala još jednom. Eto, hvala još jednom. Vidimo se i čujemo, naravno, nekom drugom prilikom. 10 minuta još trajamo u ovom jutarnjem programu. Nakon toga neki drugi program Hit Radija, a mi se vidimo u petak, dakle sutra, od 7:30.